Ovaj program sadrži plasiranje robe. Pozdrav gledalcima televizije Arena Sport, Arenine teme i veliko zadovoljstvo da ugostimo hipotetički Miloša Teodosića. Miloše, došli smo ispred tvoje nove kuće u Bolonji, tako da si više ti domaći. Da, moje privremene nove kuće, tako da sad ćemo malo se provozamo da učimo u Bolonju zajedno. Otićemo prvo do hale, ali tako? Možemo do njega. Hoćeš nekako da nas navedeš, toliko ajde, si naučio. Ajde, toliko znam. Ajmo za početak, ono neminovno pitanje. Nažalost, povreda te odvojila od terena. Kako sada stoje stvari s povredom, to me interesuje? Sad je super, mislim super. Polako se oporavljam. Desetak dana do dve nedelje, pa ćemo da vidimo u kom stanju ću biti, da li ću biti spreman za početak sezone ili ću... Tamo. Dobro. Malo ćemo prekidati misli dok navodiš, ali šta ćemo? Tako je Italija, tako se vozi. Idemo pravo i sad drži desnu stranu, idemo... Izlazimo odmah desno. Ovo u stvari više vodiš kroz Bolonju nego intervju sa Milošom Teodosićem. Je, ovdje desno, jao. Evo, promašao sam. Nažalost, Srbija nije napravila ono što smo svi očekivali, što ste i vi očekivali. Jeste, pa mislim da je ovo rezultat koji niko nije očekivao i rezultat kojom se niko nije nadao. Opet, ne treba zaboraviti da je ovo svjetsko prvenstvo konkretno bilo jedno jako kvalitetno sa dosta kvalitetnih ekipa. Izgubili smo u četvrtfinalu koja je najbitnija utakmica na prvenstvu od jedne sjajne ekipe i ekipe koja igra onako atipično, ekipe koja protiv koje mi onako nismo mogli da nađemo rješenja koje smo nalazili u prethodnim utakmicama. Ne mogu vam kažem da se igrači nisu borili sigurno i vidjela se jedna ogromna želja kod njih, ali opet ostaje žal što se ta utakmica nije pobedila, jer ovo je bila jedna velika šansa da se dođe i uđe u finale i da se napadne zlato. Jači su nam bile pripreme utakmice od ovih utakmica u grupi. Da, ali evo ja kao gledalac obično, odnosno ljudi u Srbiji kad gledaju. To je toliko dominantno na izgled izgledalo da nismo mogli da pomislimo mi ćemo se negde zaustaviti ranije od onog planiranog. Jeste, i to je ono što nam se možda malo i obilo o glavu, te utakmice u grupi, da nismo imali ozbiljnu utakmicu u grupi, da smo dobili sa po 3-4 razlike poprilično lagano. Ovdje izlazi. I mislim da je i to razlog gdje je došlo do nekog možda malo opuštanja i gdje nismo bili spremni prvo možda psihički dovoljno za tu utakmicu sa Španijom. Da li se čuo sa nekim posle te izgubljene utakmice, posle svjetskog prvenstva? Jesam, čuo sam se s Bogdanom i to je njemu izuzetno teško palo i mislim, jako mi je krivo što pre svega i nisam bio tamo i da pomognem, ali opet ne treba zaboraviti da smo imali dosta problema i sa ekipom, da je Lučić otišao tamo i krenuo da igra iz povrede, da je Bjelica tokom turnira imao problem sa tim kolenom, tako da mislim da treba proći malo vremena pa da se onako slegnu utisci da bi se napravila neka malo ozbiljnija analiza. E, koliko ti je bilo teško da gledaš preko tebe? Pa jako teško, iskreno. Mislim, jer... pitanje je baš normalno ti je da, teško. Da, jer sam se ja nekako nadao do posljednjeg trenutka da ću otići u kinu. Ti si se vratio bio ovdje na neke preglede, jer sam ja tako dobro razumeo to, pa si ponovo došao u Beograd. Tri puta ovdje. da, vraćao sam se ovdje i radili smo preglede gdje stvarno je moralo se pauzirati neke minimum 3 nedelje u tom trenutku, to bi recimo bio negdje 5-6, to bi već bila završena prva grupa, ako ne možda i druga, nije ni bitno. I onda ne bi mogao da igram bez treninga, nije bilo realno, jer nisam, ne bi onda u tom trenutku ne bi trenirao već mjesec dana i onda smo odlučili da ne idem.
Kada pričamo o reprezentaciji, 2009. godina, neki koji znaju mnogo bolje dešavanje u košarci od mene, kažu da je možda bila i presudna za tvoju klubsku karijeru, u kom smislu? U tom smislu što si ono polufinale protiv Slovenije maltene sam rešio, a onda si dobio veću minutažu Olimpijakosu. Šta ti kažeš na tu konstataciju? Pa jes, ja sam te 2009. bio maltene pred, ne otkazom, ali oni su hteli da daju i mene i neki novac za raznorazni igrače, Holdena u tom trenutku, McIntyre-a, i da su oni nekako hteli da me nađu zamenu ili da me pošalju možda i na pozajmicu, i onda te 2009. i to evropsko prvenstvo je ovako u mnogo čemu promenilo i moju karijeru. Što se tiče kasnije karijere, osvajanje Euroligije sa ekipom CSKA... Osvojiti Euroligu nije ni malo lako. Pre svega otići na Final Four nije ni malo lako. Mi smo to sa CSKA uradili 6 puta za redom. Tako da... Ajde, ja volim da kažem, napokon sam i tu Euroligu osvojio. I to je jedan od razloga što i u Ameriku nisam hteo da idem ranije, jer nekako nisam hteo da odem dok ne osvojim Euroligu. To je bilo neko od mojih sledećih pitanja, ali ajde, već i ti ga malo ne postavio. Da li misliš da si otišao kasno? Da, mislim da jesam, zato što otišao sam 30 godina tamo, gde nisam bio svestan način na koji oni radi, način na koji sve to tamo funkcioniše. Da sam otišao sa 24-5, odnosno tačno otprilike u periodu kad je Bogdan otišao, sa nekih 25 godina, mislim da bi napravio i radio dosta više tamo, ali opet ne kajem se što sam otišao, probao i vidio kako to izgleda i uverio sam da je NBA stvarno najbolja liga sa najboljim igračima na svetu. Malte ne stojimo, gledalci koji ne znaju kako izgleda Sabrić u Italiji, ovo je svakodnevnica ovako. Jeste, ovo ću izgledati u stvari navikao sam se i posle Moskve i posle Los Angelesa. Što se tiče Bolonje kao grada, koliko si uspio da vidiš? Pa iskreno jako malo, jel, došao sam i malo ne po ceo dan sam po terapijama i trenizima, tako da nisam imao dovoljno slobodnog vremena da bi mogu da odem. Imao sam možda jedan ili dva dana gde smo Stefan Marković i ja otišli do centra, koji je izuzetno lepo, ako malo stariji grad, ali jako, jako lep i čini mi se da ćemo uživati ovdje. Rekao si da želiš da se vratiš u Crvenu zvezdu, odnosno da dođeš u Crvenu zvezdu jednog dana, i to nekada budeš na zalasku Crvenu, da budeš mogao da pomogneš. Sada si potpisao ovde ugovor, kako, na 3 godine. Da li misliš da će biti možda kasno posle ili misliš da neće? Da li uopšte postoji realna opcija da dođeš u zvezdu? Sad mislim da više ne postoji, da to više nije realno. Negde u mojoj glavi sam to jako želeo, ali opet... Nekada je i bolje da neke snove svoje ne ostvariš, nego da... Ne bude kako očekuješ, odnosno želiš. Jeste, i da ne bude onda onako kao što sam ja onako u svojoj glavi zamišljao kako bi to izgledao moje igranje za Crvenu zvezdu, jer sigurno da ja ne bi mogao prihvatim stvari koje su dešavane u poslednjim finalima Jadranske lige i nikako ne bih volio da budem deo toga. Ti baš voliš gledaš fudbal? Da. Došao si onda u pravu zemlju? Jeste, došao sam u pravu zemlju. Pa ja sam u svakoj zemlji u kojoj sam bio pratio Borusiju, sam pratio ruski fudbal manje više nego u košarku, tako da nekako volim i okružen sam, imam dosta prijatelja koji prate, vole fudbal i koji su igrali fudbal, koji igraju fudbal, tako i uz njih dodatno još pratim fudbal. I kuma? Jeste, da, i kuma. Jel Marko prati košarku manje nego ti fudbal, verovatno? Dosta, pokušava prati, ali ne ide baš najbolje. Starbet. Klađenje sa stilom. Online. U svakom trenutku. Već posle prve kutije kurkuma forte osetio sam poboljšanje. Probajte, kad vam čeka Dragan kaže, meni je bioklinike na kurkuma forte mnogo pomogla. Ako trčiš, trči.
Ako voziš, vozi ništa napola. Novi RAV4, 100% SUV, 100% hibridna snaga. Toyota. Osetite novu generaciju goriva. Maksimalnu snagu, zapanjujuću ekonomičnost, izuzetnu izdržljivost. Natoči da bi razumeo. Q-Max. Čista snaga. Omiljene letnje destinacije i dalje po First Minute cenama. Posetite naš web sajt ili neku od pet poslovnica u Beogradu i Novom Sadu. Christian Tour. Put do svakog vašeg sna. Tražili su te, ne kažem, neki evroligaši. Ti si se odlučio za Virtus. Šta je pozadina te odluke? Pa, mene je Sale već u februaru zvao da vezano za Virtus. I već od tada sam u svakodnevnim razgovorima bio sa Aletom, tako da ovako vremenom sam i razmišljao i gledao gde mi je šta mi je činiti. Imale su još jedne dve opcije koje su bile onako realne, koje sam razmatrao, ali opet ovo mi je bio neki izazov više sa ekipom koja dugo nije napravila uspeh, da dođemo ovde i da probamo svi zajedno napravimo jedan dobar rezultat. A to te pitam zato što je logično kad kažeš Teodosić, onda je logično da igraš Euroligu, da te vidimo u Euroligi. Pa to je cilj, da se ne ove, ali nadamo se sledeće godine se obezbedi da li kroz wild kartu ili kroz pasma da se obezbedi učešće u Euroligi. Što se tiče italijanskog, kako to ide? Nikako. Nisam imao dovoljno ni tačaka za italijanske prema što sam došao ovdje, tako da polako. Da, dobro, ali kažu kad odeš u zemlju gde većina njih priča taj jezik, naučiš ga brzo, doduše ti imaš i u okolini dosta Srba. Jes, imam i Stefana, imam i Sale, dva pomoćna trenera, tako da biće problem naučiti italijanski, vidim već šta to. Da li si od nervoze, bola ili od nečeg trećeg osetio taj huk u areni kada si morao da izađeš iz igre na onoj utakmici? Nisam, nego jednostavno znao sam da od samog starta nešto nije kako treba, da nije 5 dana pauze ili 10. Gde sad ulazimo? Samo vam to reci. Da, ovo je taj trening centar gde mi treniramo svaki dan. Ajde, sad izađem malo ispred da vidimo kako to sve izgleda. Izašli smo iz automobila i došli smo tu ispred trening centra. Reče Teo malo pre, ovo je taj internat za decu, za buduće neke majstore. Ovde trenirate u ovoj hali? Jesu. Sa strane. Što se tiče sale u kojoj ćete nastupati ove sezone, ona je udaljena odavde nekih desetak minuta, u zavisnosti opet od saobraćaja. Da, ona je samo u centru. Mi smo još trenirali samo kad je izgleda sala. Igrao sam 40 godina, ali nadam se da se malo promenilo. Da su bar renovirali. Gledali smo sada neke klipove kada je bilo ovo svetsko prvenstvo, Bogdan Bogdanović, pa kaže Marko Simonović, šta ga snimate, šta je čudno, non stop pogađa i pogađa. Je li imaš u glavi neki svoj rekord ostajanja posle treninga ili nekog šuterskom, koliko si puta za redom šutno, ne znam, za redom, slobodna bacanja ili trojku? Je li imaš negde u glavi otprilike, koji je to broj? Ne znam, juče sam šutirao neke penale, ali šutno sam 69. Ali ne, nisam brojao da sad nešto pamtim da sam bacio trojke za redom ili slobodno bacio, nisam pamtio. A jel možeš normalno sada da šutiraš da se... Pa ne mogu baš najnormalno, ali ja skočim, ni ne skačem, ni ne dalje ni da skačem, tako da lagano, baš lagano točkaram i šutiram iz mesta bez skoka. Jel te boli to kad onako... Ne. Mislim, kad četam, ne. Kad četaš? Kad malo potrčim, da. Dobro, ništa, toliko za ovaj deo, dakle, videli smo kako izgleda, kako izgleda ovaj deo gde trenira Teo, a vidjet ćemo ove sezone, nadam se, i mnogo koševa u onoj drugoj sali koja je negde bliže gradu, ali tako da je definiš. Ništa, idemo malo da još se provozamo i onda ćemo da malo napravimo pauzu, da odemo u jedan restoran koji
je poznat u Bolonji po tome što dolaze brojni sportisti, kao što recimo u Madridu Čistu ili dakle, neki sličan De Maria. Ovdje također očigledno ima jedan takav, to si mi ti rekao. Je sjajan restoran gdje je dosta, recimo Danilovićev dres je u samom centru svih dresa, vidjet ćete kako su savjetovi dres tu, naravno, Savićev. Vidjet ćete jedan jako lep restoran i jako lepo sportske dvije. Dobro, idemo dalje. Idemo u restoran koji smo malo pre spomenuli, ali ja nisam znao, evo sad sam Žilinu rekao, da je, hajde da kažem, osnivač tog restorana, čuveni fudbaler Pepe Signori. Ovi klinci ga se možda ne sjećaju, ali mi stari ga sjećamo i tekako dobro. Da, ja, čak ga se ja sjećam, nisam ovaj, a nisi toliko matoš. Da, nisi ni klinac. Da, on nisi ni klinac. Jeste, da, on je vlasnik i tu su otac, sin i majka koji drže taj, koji nas to vode sve to tamo. Ajde. To kad su te doveli, dobio si da uđeš ovo, a onda ne možeš da izađeš. Ne možeš da izađeš sad, bar 3 godine. Miloše, mnogo ljudi o tebi priča o superlativima. Kako bi ti sam sebe predstavio? Neko kaže da si previše ćutljiv. Neko, evo ja stvarno te vidim, ajde kažem, drugi, treći put u životu i deluješ mi stvarno baš onako. Normalan, što nije lako kad si zvezda kao što si ti. Idemo levom. Dobro. Eto, to ti je odgovor. To je odgovor, dobro. A ne, posle... ne, on je stvarno da ne znam kako bi ti ja pričao o sebi. Jel ti dosađaju ponekad mediji, jel nekad teško nositi slavu generalno kao takvu? Ne, jeste, ali opet negde i na to se navikneš i na to navikneš se, živiš prosto sa tim, da si ti javna ličnost, da si ti neko ko... koga ljudi posmatraju, gdje god da se pojavi, obraćaju pažnju, gdje god da si, gdje svaki tvoj postupak, svaku tvoju izgovorenu reč gledaju duplo i analiziraju. Ali jednostavno to je nešto što nosiš sa sobom, jer je jednostavno tako. A ovdje u Italiji kad si došao? Pa ne, da, kad sam došao, napravili su navijače koji su, inače Virtus ima sjajne navijače. I bio je doček sjajan. Jeste, i prijatno sam se iznenadio, nisam ni očekivao da će uopšte biti na aerodromu, to mi je bilo ko rekao. Tako da je jedno onako lepo iskustvo koje nisam imao do sada. Kad radim intervjue sa ovim momcima koji prate fudbal, igraju ga i tako dalje, uvek je pitanje ono Messi ili Ronaldo. Kako bi moglo jednom profesionalnom košarkašu tvoje klase da se postavi pitanje Messi ili Ronaldo? Da... Ne. Hoće košarkaši. Ajde reci Messi ili Ronaldo, ajde. Ne, ali ja to su nekako dva tipa, mm-hmm. dve ličnosti i dva najbolji igrača na svetu, svako sa svojim prednostima i svako sa svojim, naravno, manama. I ja ne mogu da... ih razgraničiš, razvojiš i definišiš. Da, za mene su jedan i drugi. Ja stvarno volim jedan i drugi. Dobro, a koje su to dvojice onda po tvojom mišljenju u košarci gdje bi moglo se kaže da su ta dvojica najbolja? U ovom trenutku ili svih vremena, kako god? Pa u ovom trenutku su Bogdan i Jokić. U istoriji? Pa ne znam, znaš, ja sam volio, kad sam bio klinac, volio sam Kobija. I on mi je bio onako, ako pričamo o tim stranim igračima, mm-hmm. a nekako sam od naših igrača sam uvijek voleo Danilovića i Bodirogu i oni su mi bili onako uzor kad sam bio malo. Što se tiče košarke, šta tu kažeš za Partizan i Zvezdu za sljedeću sezonu? Pa mislim da su napravili Zvezda Partizan onako poprilično dobre ekipe. Zvezda sa možda malo starijom ekipom, ali opet onako iskusnijom. Napravili su dobru ekipu da imaju otprilike po tri igrača manje više na svakoj poziciji, što je neophodno za dugu sezonu, za iscrpljujuću sezonu, za Jadransku ligu, koja ove godine meni se čini onako uz Olimpiju, budućnost, Zvezdu, Partizan, jedno jako kvalitetno takmičenje. I uz, naravno, 30 utakmica u Euroligi ni malo, uz opet Euroligu koja je posle dugo godina će biti kvalitetna, gdje ćeš imati 8-9 ekipa koji su kvalitetni, idemo pravo.
I napravili su odličnu ekipu, i Zvezda i Partizan, i jako mi je drago zbog toga i ja da čekam da kako će to sve da izgleda. Bila je uzbudljiva ova sezona, malo pre spomenuo ABA ligu, i kad su Zvezda i Partizan u pitanju, pogotovo Zvezda na kraju. Jeste, uzbudljiva onako za nekog ko gleda to, onako, ne znam kako bi to rekao za mene, kao neko ko se bavi tim sportom je jedno... Onako, antipropaganda košarke u svakom smislu. Što, zbog ostalih dešavanja van terena ili? I zbog dešavanja i van terena i na terenu. Mm-hmm. Jer mislim da to košarka ne zaslužuje, način na koji su te stvari dešavale i to nije sigurno dobro niti za košarku, niti za bilo koga. Ajde, pred sam kraj, odnosno za kraj, s čime bi bio zadovoljen, osim da budeš zdrav, da noga bude kako treba, da nađemo drvo? Ne, plastika, ajde, ne, već možda. Čime bi bio zadovoljen ove sezone što se tiče klubske košarke? Pa dobro, rekao si, osim zdravlja, naravno, koje je u svakom trenutku najbitnije. Pa to je da se napravi jedna kvalitetna grupa ljudi i jedna kvalitetna ekipa koja će da izbori plasman kroz takmičenje u Euroligu, da se ne čeka odluka nekog drugog da će nam dati wild kartu ili ne. I ja se nadam da ćemo igrati jedno ili dva finala ove godine i mislim da bi to bila jedna izuzetno uspješna sezona. Dobro, znamo za koga ćemo navijati, idemo, približavamo se. Kako za? U Zvezdu, jel? U čemu? Tamo, ideš u sport? Ovdje. U takmičenju u svakom, to treba. Svakom. Gde sad, kad čim si rekao Zvezda, evo vidi, ja ne znam gde ću, levo ili desno. Da. Evo ti možeš ovdje iz ovog crnog, tu. Ovdje? Ispred ovoga mislim. Ali ili ovdje iz ovog? Bolje ispred, ovi iza nas što snimaju, njima nek višu kaznu. Evo ovdje tu stane to. Dobro, Miloše, ništa lagano, stigo smo sad, moramo da ostavimo nešto i za priču van kamera, pa ćemo da malo gledalce ostavimo za neki drugi put, ajde Bože zdravlja, neki veliki uspeh da bude i ovdje i za reprezentaciju, pa ćemo se ponovo vidjeti, doćemo mi u Bolonju, nije nam problem. Ajde, nismo na kraj sveta. Hvala ti na izvedeno vremena. Vidimo se. Ovaj program je sadržao plasiranje robe.